Ispred ekspoziture Credit Agricole banke u Staroj Pazovi, Mladen Suvajac otpočeo je danas štrajk glađu tražeći pravdu i čekajući odgovor Višeg suda u Beogradu na njegovu žalbu koju je podneo nakon presude u Novom Sadu da je on kriv. 18 punih meseci čekam da Viši sud u Beogradu reaguje da krene moja žalba, da krene suđenje, jednostavno da krene suđenje. 18 meseci čekam sud, nepravdu. Šta treba da uradim u ovoj državi? Šta treba da uradim? Jednostavno, šta treba da uradim? Uništili su mi život. Uništili su mi... Moju proizvodnju su uništili, za čega se naš predsjednik vlade jako bori. Našu proizvodnju. A moju su proizvodnju uništili. Ja sam bio treći privrednik ovdje u ovoj banci. Suvajac nam je objasnio da se nakon incidenta u petak i njegovog nastupa u javnosti ništa značajno nije promenilo, osim da je dobio podršku velikog broja ljudi. Dobio sam ogromnu podršku na Facebooku. I tek sam tada shvatio šta sam uradio i koliko ljudi ima ogorčenih u ovoj zemlji na banke. Tek sam tada shvatio jednostavno koliko nas ima ogorčenih. Ja sam prvi preduzeo ono što sam uradio i sad sam ponosan na to što sam uradio. Pokrenuo sam nešto u ovoj Srbiji. Nedugo nakon našeg razgovora, kako smo nezvanično saznali, Mladen Suvajac je dobio odgovor iz Višeg suda u Beogradu, ali je nastavio sa štrajkom dok mu ne stigne pismeni dokaz.